Znači, ovo je Kylie tuš. I kad ga otvorite i stavite, dešava se ovo. Ako ovaj video dođe do 15.000 lajkova, radimo novi eksperiment. Ekip Snika s ovaj, dobrodošli nazad na moj kanal. Danas radimo jedan jako, jako zanimljiv video. O čem je riječ? Naime, vrijeme je došlo da probamo sve fake proizvode koje nađem u svom gradu. Ja za svoj grad znam da ima jedan dućan koji prodaje fake proizvode po jako niskim cijenama, ali ne znam šta da očekujem, to jest šta ćemo otkriti dok kupimo sve to. Čitala sam na internetu da takve stvari znaju biti jako opasne, zato ih neću stavljati na facu. Šta da vam kažem, navacite like, upacite se dolje, ako već niste, dodajte me na Instagramu, a ja krećem u dućan i ne znam šta me čeka, tako da, ajde. Znači, idemo u jedan kineski dućan ovdje u Bjelovaru, za koji sam sigurna i čula sam već da imaju i Kylie, i Hudu, i ostale te poznate brendove, tako da ne znam da li ću moći snimat, ako neću moći, javit ću vam se nakon što kupim, ali... Može. I evo me, stigla sam doma, podosta sam kupila kao što ste vidjeli, iako nije bilo baš nekog pretjeranog izbora. Ja sam uzela ovako, sad ću vam redom pričat, imam ovdje jedan Kylie, koji se zapravo ni ne vidi od etikete, ali okej. Evo jedan Kylie. Nakon njega imamo Huda Beauty maskaru, waterproof, za 12 kuna. Evo, ona izgleda ovako. Maskaru neću probati na svojim trepavicama, ali evo, ovo je četkica. Mislim, četkica, okej. Smrdi. Aj, joj, kako smrdi. Smrdi po paljenoj plastici. Sljedeća na redu je ovaj Kylie, iskreno od svih ovih tu proizvoda, ova Huda i ovaj tu Kylie mi se čine najlegit. Ovo je 15 kuna i evo ovak izgleda. Nakon toga imamo ovaj jako upitni Kylie Cosmetic Magic Thick Slim Waterproof Eyeliner koji je košto... Čak i ne piše koliko je košto, malo je čak i razrapan, toliko o tome. Najviše sumljam u ovaj tuš. Morate ovo vidjeti. Znači, ovo je Kylie tuš. I kad ga otvorite i stavite, dešava se ovo. Znači, nula bodova. Sljedeća na redu imamo Miss Kylie, okej. Koliko fake izgleda. Znači, nije samo Kylie, već je tu i Miss Kylie. Ovo je navodno, ja ne znam šta košta, 20 kuna. Evo, izgleda ovako. Se izvadi. To izgleda otprilike ovako. Mislim, realno, okej, je iskopirana ta ambalaža još. Ha, to je za obrve. Jako upitno, ali okej. Mislim, čak je to još okej iskopirano, evo, znači Kylie ambalaža, sve stoji, osim što je 20 kuna. Isus, ovo tu povrk. Ajme, šta je ovo? Znači, pigmenta nigdje. Doslovno, evo, ovo sam prešla svom snagom stisla i ništa ne događa. I iduće na redu ono što je meni iskreno najlegit. Je ova tu Huda, ne znam koliko vidite preko je ova naljepnica, ali Huda je stvarno imala ovakva pakiranja i nije jako daleko od originala, jedino što je već sve zmazano tu. Što je miris užasan, miriši po, ja ne znam ništa, čim bi to opisala. Sljedeće na redu nam je Pro Concealer. Možda ste ovo vidjeli na različitim profesionalnim vizažistima jer je to dosta pigmentirana stvar koja se koristi za snimanja, revije, bla bla bla. Ovdje je koštalo 15 kuna. Evo ga, Pro Concealer. Sad ćemo ga otvoriti. Što je ovo? No. Fuj! Čini se jako, jako vodenasto. Miris je čak okej. Miriše na neku hidratantnu kremu. Ovo je možda još
najokej fake proizvod do sad. E sad moja dva omiljena. Imamo ovdje ovako Huda Beauty koja uopće ne liči. Huda nikad nije izdala ovakve izdanja koliko ja znam. Ovo je loša verzija originala kojeg ću vam staviti. Ajmo prvo krenuti s ovim. Aha, čekaj, to je set. Znači, tu dobijemo... E, ovo je već legit. Znači, ovo je već... Da. Ovo već izgleda kao original, ali to je original tipa 2017. izdanje možda, tak da mrvicu kasne. Ali ja bi ovo izdvojila kao najrealističnije do sad. Osim što je pakiranje, naravno, užasno. Koštalo je 25 kuna. A šta je jasno? Nema mirisa, znači totalno je bezmirisno. Meni je boja okej. Boja je okej, jedino što... Dosta ja trebam stisnut tu olovku da bi ona uopće pustila neki pigment. Sljedeće na redu je Liquid Matte. Isuse, kako je, znači, zašto je to već sve prljavo? Evo ovdje gore, valjda je to otvarano, ja stvarno ne znam. I možda pala ili to stvarno treba tak biti na hero, ja stvarno ne znam. Ovo je već pigmentiranije. I miriši nekak mliječno. Koliko god glupo zvučalo, ali ova dva su mi favorita. Jer najrealističnije izgledaju, to jest najbliže su originalu i ne smrde po opasnim kineskim kemikalijama kao što sam mislila. Zadnje na redu nam je ovaj tu Huda box. 25 kuna. Ne čekaj, što malo? Da. 25 kuna su obje. Evo, ovako to izgleda. Znači, ovo i ovo nisu kao iste kolekcije, barem ja zaključujem. A dobijete doslovno ista dva pakiranja ovih liquid matova. I su se plastičanje jako, znači doslovno tekstura je kao da ste ga napravili od dječjeg autića. Evo ovak izgleda. Doslovno nema nikakvog mirisa. Ama baš ništa. Ha, mislim, okej je. Sa 100% sigurnošću vam mogu reći da ovo je jedan te isti proizvod pakiran u noviju kolekciju od ove. Iako ovo ne znam šta je to. Znači ovako kad vidite bez ove cringe kutije za 25 kuna, ovako izgleda legit. Sve ukupno je mene ovo koštalo 150 kuna. Ne preporučam nijedan ovaj proizvod nikome. Znači, ako će bilo ko kupovati ove proizvode, kupovat će ih na svoju odgovornost. Mislim, ne znam, meni je to sve jako sumnjivo, pogotovo mirisi od ove maskare i od ovoga. Još jedna zanimljiva stvar što se desilo, ja sam završila video. I ova šminka ne ide dolje, znači... Ovo su doslovno make-up wipes, znači trebaju skidati šminku, a ovi liquid matovi ostaju zacementirani. Znači ljudi, ovo je moja ruka nakon čišćenja, cijela me peče, jer sam doslovno, evo ne znam koliko vidite površinski sloj kože, ali ja sam ga otkinula. Mene ovo toliko peče. Sad za ozbiljno, znam da sam vam rekla da ne kupujete ovu šminku, to je da kupujete na svoju odgovornost, ali nakon ovog, molim vas, nemojte kupovati ovu šminku jer ovo je zabrinjavajuće. I eto ekipa, to je bilo to od ovog videa. Ako vam se video svidio, navacite dolje like, pretplatite se ako već niste, dodajte me na Instagramu. Ja iskreno mislim da ovo bio jedan od jako uzbudljivih eksperimenata. Meni je ovo bilo jako zanimljivo, sve što mogu reći je da kupujte na svoju odgovornost, budite oprezni jer ovakve stvari mogu koštati zdravlja. Jer sam dosta stvari čitala na netu da su ljudi znali dobivati osipe, a i sama Kylie je napravila video gdje ide po ulicama i probala njezine proizvode na štandovima koji su naravno fake. Isto tako upozorila sve da se paze, tako da isto to ja prenosim vama, budite oprezni. Ako ovaj video dođe do 15.000 lajkova, radimo novi eksperiment sa novim proizvodima, a da tad ostanite mi lijepi, dobri i koristite originalne proizvode jer zdravlje je bitno. Bye!